Ajde vidim mi šta se dešava napolju. Šta kažeš, tamo stižemo u Niš? Gledamo Argentina, Brazil. Tu smo na pumpi. Miroslav! Malo da se snijeva. Možda ćemo da iskoristimo nekad nešto. Da, to je taj Valderramin kombi. I gospodin Vladimir Đedović koji kupuje svoju večeru. Đedo, Već si počeo da snimaš. otkud ti? Evo. Šta si nam kupio to? To moramo da Sokići, reklamiramo. smoki, pa da, malo da Famozni reklamiramo. Joy. Kako si ti to rocker kad piješ Joy? Koji je rocker pravnik? A pravnici piju to, a? A moraju kada ostanu pribrani do počaka. A zato je Damir pravi rocker, a? Damir. On ne pije Joy. Nego Još jedan. cijelo večer forsira, dobro, ne konjak, kako bi rekao Bora, Nije, ne. nego vino. A dobro, ti voliš vino, nemoj Pa tako voli. Voliš. Eto, pa vi vidite kako se danas živi od rock'n'rolla. Pozdrav Rock muzičari u rock kombiju čitaju međunarodno krivično pravo. Još šta? Jedan veliki pozdrav za Zorana Umesto- Stojanovića, mog dragog profesora. Ma pusti ti njega, što ne da čitaš neku rock'n'roll enciklopediju? Pa daj mi neku. Pa daću ti sljedeći put. Moraš da si fegeti da snimaš svaki put naše razgovore. Šta, pa ja prvi put snimam sada vaše razgovore. Pokaži majicu. A majica? A, to je jedan sjajan slovenački band Metal Steel. Aha, vidiš što kaže.
našem DVD. Pa nemam pojma, možda i hoće, ko zna. Sad kad si ovo rekao, moram da stavim. Ko seljaci da ispadnemo, a? Ko seljaci? Ja se izvinjam stvarno svako. To si namjerno rekao zato što si hteo da stavim baš to kad ti kažeš. Ne. Ma, Ja ja se se stvarno izvinjam kladim. svim. Cijelom auditoriju. to je uvodno kompletnom auditoriju. I ovo sad pričaš I secim baš zato mi što ove hoćeš rečenice. baš ovo da stavim. I seci mi ove rečenice. To će biti ono za kredit na kraju. Da, skroz. Ja nisam htio, nije bilo Opet reklama, a? Pa moram. nije bilo na Driniću prije. Uzmi crveni bond kartu. I seci ovo da zvuči kao da nam je retorika na mestu. Kao da smo školovani. Jaško. Sve će mi da isečem. Sinhronizuj ovo. Mislim, nije mi zbog mene, nego kad mi tašta bude gledala, znaš. Aha. To mi je jako bitno.